Kuće prejalao. A sam dobro rekao? Nisi? Kuće prejalao. Kuće prejalao. Kuće prejalao. A kako ovdje piše tako? Prelajalo. Kuće prelajalo. Kuće prejalao. A kuće prelajalo. Kuće prejala. Kuće prelajalo. Dajte mi zub. Nemam zub za to je. Če staneš na zub. Kuće prelajalo. Pa dobro sam rekao. Ali džabe ja kad čitam. Sada me pitaš bez papir, ne mogu. Ovako, ajde, izdalek. Kuće prelajalo. Dobro. Kuće prejalalo. Ne, prešio sam. Skekam ovako. Kuće prelajalo. Kuće prejalalo. Kuće prelajalo. Kuće prejalao. Kuće prelajalo. Kuće prelajalo. Kuće prelajalo. Kuće prelajalo. Kuće prelajalo. Kuće prelajalo. Pa kako? Pa ne mogu da reći. Gledaj, Đoda. Đoda dolazi sa kišom. I ti se zove? Prejalajao. Prelajao. Jel tako? Pa prelajalo. Pa to ovo. Kuće. Prelajalo. Kuće. Prelajalo. Znači L zadnji. Prelo. Znači kuće. Prelajalo. Kuće. Znači kuće. Prelajalo. Kuće prelajalo. Gledam ja jezik ne boli se, ali ja. Prelajalo. Prejalalo. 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 Prelajalo. Prejalao. Prelajalo. Prejalao. Prelajalo. Kuće. Prelajalo. Prejalao. Kuće Čekaj, ovako, ajde, ti nemoj tu da papir. Ti se ne veriš tako. Kuće je prelajalo. Kuće je prejalao. Kako ne mogu da pamtim, nije budala sam. Kuće. Prelajalo. Kuće je. Čekaj. Kuće je prelajalo. Tako je. Kuće je prelajalo. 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 A dobro kažem, ne? Kako vede? Kuće je prelajalo. Nije. Dobre? Nije dobro? Nije. Kuće je prelajalo. Čekaj bez papira. Kuće je prelajalo. Dobre? Ajde. Ajde što? Ali moraš dva puta da ponovimo. Ne, slušaj. Niko ne može da vas da pogodi, kako baš... Kako? Raskriženi ti sa panci. Raskriženi se o panci. Raskriženi se o panci. Dobro, nego ono kako baš čekaj. Stani. Raskriženi... Fašističku, to da kažeš, ajde. Kako? I mamicu ti fašističku. Mamicu ti fašističku. Mamicu ti fašističku. Ajde, čekaj. Ali ja ne mogu. Pokušaj. Mamicu ti fašističku. Ajde, ovo. Na vrh brda, vrba mrda. Na vrh vrbe, vrh mrda. Na vrh vrba mrda. Na vrh brda, vrba mrda. Na vrh brda, vrba mrda.
A kako opa? To ti isto, a? Kaži aluminijum, aluminijum. Aluminijum. Dobro. Ajde. Marinijum. Marinijum. 12 palačno crevo. A i ti me treba? Ajde me. Kako? 12 palačno crevo. Slušaj, ne znam. 12 palačno crevo. 12... Ček, polako. A još jedan put. 12 palačno crevo. 12 palačko crevo. 12 palačko crevo. Dobro. 12 stopalačko crevo. Ne, 12 palačko crevo. Ajde ovo, još ovo. 12 palačko crevo. Još ovo. Ali mora da treniram ja. Može, stani još ovo igraje. Znači, kroko doko liki jaki jada. Kako? Kroko doko liki jaki jada. Oko kroki. Kroko. Kroki. A ne ovo. Ajde, ne, pusti ga to. Cipcipilonika. Ajde, cipilonika, ajde. Kako? Cipilonika. Cipčini kronika. A cipčini kronika. Pa kako? Ne, dobro. Cipčini. Ali ne, ovo da... Cipčini kronika. Pa što hoćeš? Ne, ali ovo... Kameru. Mamicu ti fašističku, to nema šanse da pogodi nijedan... Ovo je cigan, možda pogodi. Mamicu tu... Čekaj, mamicu... Ako ti pogodiš, znači ti si najbolji. Mamicu ti fakt. Ali ne, čekaj. Gledaj tamo. Tamo gledaj. Fašističku. Ajde, mamicu ti prvi. Mamicu li ti? Fašističku. Da, ajde. Fašističku. Čekaj, da Ali treniramo. Ma... Fašističku. Ali Znači, fašističku. Znači, mamicu ti fašističku. Ne, mamjelicu ti fašističku. Mamu li ti fašističku. A ne, ovo je. Kroko doko liki jaki jada, ajde. A sam krokodio! Jesi to je. Najbliži. Ajde sad, kroko doko liki jaki jada. Kako? Kroko doko liki jaki jada. Kroko. Ček. A još jedan put. Kroko doko liki jaki jada. Kroko, toko. Nako, doki. Kroko. Ajde još jedan put onaj resto nastavi. Kroko doko liki jaki jada. Ajmo. Ne mogu. Pokušaj. Ajmo, cipilonika. Ne mogu. Aj, pokušaj. A kroko to? Kroko, doko. Lepo, ajde, možeš se smijeti. Možeš, liki... Pomogi malo. Ti sad šta ne pomogu? Ajde ono, na vrh brda, vrba mrda, na vrh vrbe, vrh mrda, ajde. Vrba mrda, da vrh brda, na vrh brda, vrba mrda. Da vrh brda. Bravo, dobro. Ali ispred toga